kosta, eto ga vidiš. Vidi, vidi, odlično se vidi, baš se vidi. Baš se vidi. A vidiš koliko je stina dole? Koja je to utvrda bila? Dole 10 metara, vidiš Ješte. Koliko je palo? Ja, ja, ja. Evo cijelu mora vidiš joj kako je išlo. A. Ovo je sve se srušilo. Sve je se ovo srušilo, znaš. Znaš ti da se u nas uvrtu pa sruši se metak. Je, maja, hvala Bogu. Je to 15-20 metara. Maja, šta češ? Razili 100 stoka ljudi, ali ne mera to, vidiš, gdje je to? To je bila velika gradina, puno veća nego što sam ja mislio. Ma već, sam ti rekao ja. Jeven ti život. Bilo bi me zanimljivo vidjeti. Evo ti do mene, isto. Jevete. Čeče, oži. Kako to izgleda. To je čudo. Ovo je čudo. Nema više zorane. Ja sve okej. Moramo mi sad već polako nazad. O, imamo vi i u ribu. Ja, hvala Bogu. Ako tebe još nešto interesira, moramo. Izgledaj, hej, pa vidiš kolika je... Ne znam da li tebe to, ja potom uvidim. Vidiš ti kolika je onda kula? Dobro. A vidiš gdje je palo doli? Vidiš, a, su stine, ja, ja, ja. 20 metara. Možeš znat koliko je, a vidiš zato što je ondje? Možda je bila stražarnica tu, znaš. Ona uzvisina u okviru nešto... tvrđave uzvisina. Neće je bilo. Ja. A. Znaš, ali je veliko područje, ovo je baš bio grad. I ljudi su to zvali grad. Gdje je tamo, ali nije ja šta iza još. Ja, pravi.